Ljuti rat Pixija protiv praktično čitave reprezentacije. Dragan Stojković Pixija je na dan konferencije za medije ustao i praktično izabrao nasilje. Još jedan čudan spisak, već ko zna koji put u nizu izazvao gomilu pitanja, ali prvi put je selektor praktično izabrao da se obračuna sa svima koji nisu deo njegove selekcije. Na pitanje o Sergeju Milinković-Saviću zašto nije na spisku, odgovorio je: dok sam ja selektor više neće dobijati pozive, razgovarali smo bar 5 puta, on je ostao pri svom stavu da nije spreman psihički, ne treba više gubiti vreme ni energiju na njega, ali ni tu se nije zaustavio. Tema je bio Jadim Ljajić koji je nedavno izjavio da je on selektor, pozvao bi sam sebe u reprezentaciju, a Pixi je odgovorio: pretpostavljam da bi svi igrači sami sebe zvali, ali na šta bi to ličilo? Ljajić je poslao lepu poruku, sreća što on nije selektor. Zatim je žestoko udario i na Radonjića. On uništava sebe, Crvenu zvezdu, reprezentaciju, ali to je njegov problem. Još ćete mi reći da zaslužuje da bude u reprezentaciji. Selektor se dotakao i Lazovića, zahvaljujući čijem golu protiv Bugarske su se spasili bruke i praktično plasirali na Euro. Stvarno mislite da će Lazović iz Verone, koji se svake godine bori za opstanak, doneti ono što treba Srbiji? Da kažem Stefanu Mitroviću: čekaj, još si ti mlad. Ako je time mislio da reprezentacija treba da se podmladi, to možemo i da razumemo. Ali onda je poziv dobio 34-godišnji Aleksandar Kataj. I sad nam više ništa nije jasno. Može se reći da je poprilično čudnu motivacionu taktiku odabrao selektor samo nekoliko dana pred meč u Tirani protiv Albanije. Sad nam ostaje samo da vidimo kakav će rezultat biti. Šta vi mislite?